Prema nacionalnom planu imunizacije u sedmoj godini deca pred polazak u školu primaju tri vakcine kojima se štite od šest bolesti. Jedna vakcina je MMR protiv malih boginja, zauški i rubele i vakcina DT protiv difterije i tetanusa. Tu je i OPV vakcina protiv dečije paralize koja se daje na kašičicu. MMR će se davati kao i do sada, slede izmene u vrsti vakcine koja će za decu biti mnogo komfornija, kaže za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Pirot. Ova DT i protiv dečje paralize zamenjena je vakcinom proizvođača Ventis Pastera, zvani Tetraxim. Svi smo čuli za Pentaxim, on se daje od drugog meseca života i sadrži sojeve vakcina u sebi protiv pet bolesti. Tetraxim sadrži protiv četiri bolesti, protiv difterije, tetanusa, pertusisa, odnosno velikog kašlja i dečje paralize. Tako da na jedan uvod deca će dobijati Tetraxim vakcinu pri upisu u školu. Poslednje godine beleži se manji procenat vakcinisane dece MMR vakcinom. Centar za kontrolu i prevenciju bolesti u Zavodu za javno zdravlje Pirot redovno prati obuhvat vakcinacijom na godišnjem i kvartalnom nivou. Rezultati su daleko bolji u prošloj godini u odnosu na 2020. kada je primo vakcinacijom u drugoj godini života obuhvaćeno 66% dece, dok je prošle godine taj procenat iznosio 87%. MMR dat u sedmoj godini života u poslednje dve godine je na istom nivou, 82%, kaže dr. Zec i dodaje da je to daleko ispod predviđenih 95% vakcinisane dece, što povećava rizik od pojave epidemije malih boginja. Nismo još uvek zadovoljni i svakako da postoji rizik od pojave epidemije malih boginja. Te 2018. je bila epidemija malih boginja koja je počela upravo negde u januaru, početkom godine. Registrovali smo zahvaljujući dobrom obuhvatu na našem okrugu i u Pirotu samo 26 slučajeva od januara do aprila. Sa ovakvim obuhvatom, ukoliko se ne popravi, može da se desi da bude epidemija većih razmera. Prošle godine služba za zdravstvenu zaštitu dece uprkos otežanim uslovima izazvanim epidemijom koronavirusa radila je pored redovne vakcinacije u skladu sa kalendarom i vakcinaciju propuštenih generacija. Vakcinisano je 127 dece.